Evo ga, naslov ovog videa je koronavirus je kriv. Ja o koronavirusu ne znam gotovo ništa, jedino ono što čujem iz medija, znači pojavio se u Kini, da ima više stotina ljudi koji su podlegli tom virusu i da se taj neki grad nalazi u nekoj karanteni itd. I da su pod opaskom ti ljudi pod kontrolom koji dolazi iz Kine. No međutim, koronavirus je kriv radi jedne moje situacije, radi mog kanala, jer ja sam preko jednog svog prijatelja, ajmo reći da se on zove Rekma, i da je, ajde, reći ćemo da je on recimo iz Mačkovca, naručio gimbal. I evo taj gimbal je naručen iz Kine. I sad se dešava situacija da sve te pošiljke ne mogu doći u Europu. Zašto je taj gimbal bitan? Zato što me mnogi ljudi pitaju koji su počeli pratiti taj moj kanal. Da zašto nemam nekih reportaža i tako dalje. Onda sam rekao ne mogu raditi reportaže jer kad se čovjek kreće mora imati taj stabilizator ili taj gimbal. Evo ja sam ga naručio i kad stigne bit će i reportaže koje će biti takozvane hodajuće reportaže.